Dragi moji prijatelji, dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju Mr. Kitchen. Ako pratite domaću blogosferu, onda sasvim sigurno znate moju današnju gošću. Tatjana Miletić, blog My Tasty Pot. Ćao, Slobo. Ćao, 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 ćao. E sad, ono što je meni jako interesantno, a to je ti si dugo, dugo godina bila u jednoj velikoj korporaciji, a onda si naprasno odlučila da napustiš sve i da se posvetiš svom blogu My Tasty Pot. Odakle to? Pa to nekako valjda u životu da sve spontano, znaš, prosto nekako shvatiš kad je vreme da napraviš neki rez i da napraviš neku promenu radikalnu u životu. Pa tako sam pre godinu dana zapravo i krenula sa My Tasty Pot blogom i naravno tu sam imala podršku najvećeg svog supruga koji je bio baš onako, kako bi ti rekla, baš me podržava u svemu tome. On je bio zapravo inicijator svega ovoga, on je otkrio očigledno taj moj talent. I tako sam krenula. Dobro. Ono što mi je jako zanimljivo, što tebe izdvaja od zaista mnogo, mnogo velikog broja blogerki i blogera, to je da ti apsolutno ulažeš mnogo truda u izgled, u styling, u grafiku, u sve. Tebi je sve onako potpuno brendirano, potpuno moderno. Baš ti hvala na tome. Da. Pravo ti kažem da, baš se trudim na tome baš dosta radim. Pre svega što sam neko ko jede prvo očima, jedva čekam što ćeš mi napraviš. Onako miriše mi sve i onda je meni to, znači ako ne izgleda lepo, meni to ne privlači pažnju uopšte. Znači. Dobro, kad smo već kod toga šta ću da ti napravim, ja ću prvo da ti napravim namaz od sušenog paradajza. Ne znam da li si ga nekad probala. Jesam, ali da vidim taj tvoj. Ali da vidimo taj tvoj. Moj, ali prvo ćemo da vidimo i namirnice za namaz od sušenog paradajza. Ljubav i hrana jeste podnaslov tvog bloga. Znači da ti je ljubav jako bitna u životu. Pa bez ljubavi ništa ne može da funkcioniše, zar ne? I utkala si ljubav i u hranu, utkala si ljubav prvenstveno i sve pore tvog života. Koliko dugo, već godinu dana? Godinu dana, tačno sad, evo u septembru, odnosno dajde kažemo oktobar je taj koji je zapravo, tačno 1. oktobra smo startovali. Ono što si mi pitao malo pre jeste zapravo ono što je meni bitno jeste da kad ti to sad ovako vidiš, ta dekoracija je po meni najvažnija. Znači ja se stvarno trudim da to budu originalni recepti pre svega. Aha. I da taj moj styling bude, jer ja znači dekorišem to sve, ja fotografišem i vrlo mi je važno taj prvi, eto kao što si ti istekao, taj prvi utisak kako to zapravo sve izgleda. Izvini, evo ja ću sad samo da sameljem ovo. I evo ga, za čas je gotovo, namaz je praktično gotov, stavit ćemo samo ovako trougliće hleba. Ja ću te zamoliti da mi eventualno pomogneš pa da namažeš recimo jedan, dva trouglića. Evo, izvoli i ovo. E, a dok ti mažeš to, ja moram samo da gledalcima objasnim u stvari. Moj recimo favorit iz Lidla jeste u stvari ovaj baget sa šampinjonima. Oni raznorazne bagete imaju. Ovaj je konkretno sa šampinjonima moj omiljen. Imaju recimo i baget koji je punjen sa pesto sosom. Vrlo, vrlo brzo se priprema. Recimo njemu treba nekih, mislim da mu treba 8 do 10 minuta. Ne duže, da se ispeče prosto u rerni i imate uvek savršeno predjelo za vaše goste. Eto, to je moj današnji favorit iz Lidla. Inače, rekla si da tvoj muž ide u Lidl često. Da, ono Bože, i naravno taj baget koji si pomenuo sa pesto sosom, to je moj favorit. Savršen. E, ja ne znam da li da te teram da ti to probaš, jer znam da ti već to znaš kako izgleda, ali dovoljno je ovako samo da pokažemo gledalcima kako se priprema, vrlo brzo i jednostavno. I to je to. A? Ne, baš i jednostavno. Pošto ima belog luka, bolje da mi ostavimo to po strani. To je za negde... Samo za potkanje. Samo za potkanje. I za uveče kad ideš na spavanje. Tako je. Idemo u kuhinju da jedemo. Hajmo. Hajmo. U stvari, prvo ćemo da pripremamo hranu, pa ćemo da jedemo. A šta je ono što je prvo što pripremamo? E, prvo pripremamo rolnice sa cimetom. Dobro. Ono što sam ja si mislila jeste, pošto kad pričam sa svojim prijateljicama, kad im kažem da treba se razvije neko testo, znaš neko, ne, nema šanse. Naravno, žene danas nemaju vremena. Onda sam ja smislila brzu verziju. Lisnuto testo. Lisnuto testo. Najbrža moguća varijanta, tako da ja predlažem odmah da pogledamo i namirnice za ove zanimljive tanjine rolnice. Mm.
My Tasty Pot blogerka priprema rolnice sa cimetom. Ja sad znam da prvo treba da razvučem u stvari ovo lisnato testo, je li tako? Tako, i ti to stavi brašno tu, ali pre toga samo da kažem, pošto ipak malo mora ovaj suvo grožđe da mi odstoji u rumu. Znači, suvo grožđe. Dobro. Koliko treba da u principu odstoji? Evo ovako, ono što je kod mene, šta je za mene karakteristično, to je što kod mene sve prilike, što bi se rekao, znaš. Ali imate tačne namirnice, imate na ekranima. Ali to mi je najteže kad ti priznam. Znači, u suvo grožđe sipamo rum. Dobro. I onda će to malo da stoji, da to suvo grožđe lepo upije taj rum. To je fora. Što duže, mislim da stoji. Ajde, sad ćemo malo to da ubrzimo cijel proces. I ovo je savršen recept u principu za ove zimske dane koji nadolaze, je li tako? Zato što ima cimeta, zato što ima taj divni ukus domaće hrane, čini mi se, je li da? Pa, tako nekako, što bi se rekao. Tako nekako, da. Samo da bih ja, da ja krenem dok ti to lepo radiš. Dobro ti ide. Ja ću puter, znači, da uzmem. Pola ćemo ovog putera da isečemo i da ja krenem njega da radim. Dobro. Ko treba da bude? Pa što tanje možeš, samo bi trebalo da bude nekako pravilni taj neki oblik jer ćemo posle da seckamo to. Iseći ćemo mi to sve lepo na kraju na pravilne oblike. Jeste. Ali recimo da to bude nekih milimetar i po debelo. Pa recimo. Otprilike to. Jer one su lepše, što su tanje, one su lepše, je li tako? Tako, tako. Dobro. Šta su najčitaniji recepti i šta je ono što ljudi u Srbiji najviše čitaju i najviše jedu? Ove rolnice su sada hit, baš iz razloga što... Mislim, svuda su hitnije, to sad samo kod nas. Kažem ti, ono što sam ja htela jeste da mogu da se približi svima ostalima, da bude što jednostavnije za pravljenje. E, znači, ja ću sada iseći samo ove ivice da budu lepo oblikovane. Može. S tim što ja to mogu sve to da uradim i sa sekačem za picu, možda je i bolja i elegantnija varijanta. Zašto bi se sada mučili. E sad, hoćeš da sve ovo sada mažemo, je li tako? Tako je, tako je. Pa da onda u stvari sečemo. Tako je, tako je. Napravite u stvari idealan pravougaonik i onda nadevate pravougaonik i uvaljate u stvari... Znači, ide ovako, puter, ide šećer u prahu. Dobro. Prilike koliko voliš da ti bude slatko, ali to je recimo 3-4 kašike. Evo, ja ću da mešam sve, a ti samo dodaj sastojke, može? Može. Cimet je, znači, to ovde glavni sastojak. Dobro. Stavit ćemo ga što više možemo. Tako. Dobro. Onekle možemo za kasnije. Opa. Malo prostuhvat vanile. Dobro. U, svašta tu imamo začine. I pravi su zimski začini nekako. Ovo i miriše fantazijno. U to ime stavit ćemo rum. I malo ruma. Jeste. I rum i suvo grožđe. Tako je, samo što ne sme ovo da bude previše vodeno, jel tako? Ne sme. Da ne bi ispadalo iz štrudlica. Tako je. Nego pravite u stvari jednu onako gušću smesu, kako bih rekao, jel tako? Tako je, tako je. Da. To je to. Tako da praktično možemo sada da i mažemo. Jeste. Mogu sve da stavimo ovde. Možeš. I sad se to lepo, lepo razvuče. Eno, imamo tamo i četkicu. Možemo sa četkicom sve to da lepo uradimo. Možemo. Evo ovako. Dakle, koji su to recepti koji Srbi obožavaju i ljudi iz regiona generalno? Šta je ono što se najviše jede, što ti kažeš, ono, kad napraviš nešto pa kažu, a ovo joj je bilo genijalno? Pa ovo je bio hit kad sam pustila ovaj, pošto ne znam da sam ti rekla, počela sam radim i videa, imam sad i svoj YouTube kanal. I ovo je baš bilo ono skroz zanimljivo ljudima. Da. Nekako, čini mi se da ipak više preferiraju slatkiše, iako ja više volim slaniše i pravim više slaniše. I ja to mislim. E, sad ćemo pravimo rolnice, jel tako? Ovo je neka dovoljna debljina, jel tako? Evo, da gledalci vide, jel ovo ta neka debljina koja treba da bude? Možeš malo deblje. Može malo deblje. To je u stvari kao štrudlice. Tako je. Kao štrudlice i samo... Postoji više varijanti kako to može da se napravi, ali recimo da je meni ova bila naj... Zanimljivija. Da. I ovaj krajić ćemo samo da skinemo, tako da možemo sad samo da motamo. Roš, tako. Evo, ja ću da rolam s ove strane, a ti roli s ove strane da to bude. Ali ne, nadovezujemo se jednu na drugu, to je fora. Znači, gledaj, ide ovako. Znači, moraš da kreneš. Ne možemo zajedno da radimo, nego ide ova rolnica, vidiš? Dobro. I sad ovu rolnicu staviš na ovu. A, to će biti jedna velika rolnica. Tako, jednu veliku ćemo dobiti rolnicu. A, bravo. Ja sam mislila da će to biti više malih rolnica. Male rolnice prerastaju u jednu veliku rolnu. Sjajno. I onda kako se to jede? Ništa, stavimo samo u tiganj. Aha. Evo, malo ćemo stavimo putera. E, ovo je stvarno super, ovo nisam nikad videla. Da, malo stavimo putera, evo taj tigančić. Aha. I onda ćemo to da stavimo ovde. Wow, i to će sad da naraste, da bude onako jedna velika rolna. Mogu da stavim sad ovako, pretpostavljam. Tako je, tako je, tako je. Wow.
i to je otprilike to. Kao ružica. I to sad kad se rasveta, bit će super. Tako je. Ide u rernu, može? Tako je, može. Pa jedno pola sata sigurno. Pola sata na koliko? Na 200 stepeni? Pa da, recimo. 200 stepeni, pola sata. Prvi recept gotov. Mi imamo danas tri recepta, je li tako? Nije gotov. Nije? Nije, imamo samo još da napravimo fil za kad se izvuče iz... Fil, onda pravimo fil. Kad se izvuče iz rerne, znači ide fil koji je... A to ćemo tek kasnije da pravimo, tako? Tako je, tako. Onda idemo na drugi recept. Može, dogovoreno. Ma može, šta je drugi recept? Drugi recept ćemo praviti svinjski file sa kajmakom i uljem od tartufa. Džem od jagoda i bosiljka. Uf, napokon neko meso, ljudi, ajmo na recept. Ono što prvo treba da uradimo jeste da nasečemo u stvari svinjski file i takođe da nasečemo jednu ćabatu pa da je lepo ispečemo, to jest da je propržimo na tiganju. Reci mi samo veličina ovoga. Tako, super. Sasvim je u redu. Samo ćete zamoliti za soj biber, molim. Evo ga. To možeš samo ovako da mi malo da mogu da, slobodno. Da, malo, evo ovako. E sad, ovde postoji dva načina na koja to možete da radite. Mi radimo na bržu varijantu zbog, jel tako, potrebe snimanja i vremena. Znači, to ćemo dobro. Ali ja te molim da objasniš i prvu varijantu kako je u stvari... Kako bi to trebalo da izgleda zapravo. Tako je. Evo ovako, zamolit ću te samo da mi staviš puter, zagreni puter. U principu, kad spremate svinjske file, pošto se on zaista brzo sprema, možete da dodate neku začinsku bilju u taj puter i onda ga zapravo samo zalivate. Recimo ruzmarin. Recimo ruzmarin, majčina dušica, savršeno. Majčina dušica. Da, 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 baš tako. Kad se taj puter istopi, onda znači ide file koji ćemo da zatvorimo sa svih strana kako bi kuvari to popularno rekli. Se zatvara file. Zatvara se. Što znači da bi trebalo se proprži. A hoćeš da ga isečemo prvo na kockice da bi bilo lakše za ćabatu? Pa, mislim, u principu ja sam mislila ovako, pa malo samo da ga zatvorimo, a onda ćemo da ga iseckamo, može i tako. Dobro, može, ne znam koliko će biti baš gotov tada. Hoće, hoće, vidjet ćeš, jer njemu zaista treba malo vremena. Znači, njega bukvalno propržimo sa svih strana, odnosno zatvoramo ga. Evo, ja ću to sad da radim tu, ti možeš da... A ja da spremam dalje, da. Ti možeš da spremaš dalje, a ja ću sada ćabatu u stvari, jel treba maslinovo ulje da stavim ovde, jel tako? Da se malo preprži, prosto da bude... U principu, znači, tu postoji isto dve varijante. Aha. Da se stavi u rernu, onda se samo malo naprska maslinovim uljem i to je to. To je onda gotovo. To je jedna varijanta, kao i za meso. Samo moraš da paziš to meso slučajno da mi... Da slučajno ne izgori, ne brini ti. A šta u stvari sada pripremaš to? A ovo je kajmak sa uljem od tartufa. Vidiš kako miriše, molim te, vidiš. Jao, čekaj, kajmak sa uljem od tartufa, to zvuči fantastično. To je super kombinacija. Jeste, ali voliš te neobične kombinacije, nisi ti baš tradicionalista, ni na tvom majtesti. Ne, najmanje. Koliko je to isplativo u Srbiji, koliko ljudi to mogu da naprave, ali se trudiš da zaista napraviš one stvari koje ljudi mogu da kupe. Recimo, ulje od tartufa može da se nađe. Danas u Srbiji apsolutno možeš da nađeš. Sve može da se nađe, jeste. Ja sam stvarno upoznala toliko divnih kreativnih ljudi zahvaljujući ovom poslu. Naročito žena, moram da ti kažem, koje svašta nešto lepo spremaju i osmišljavaju i zaista to sve sjanizova. Kao recimo ulje od tartufa, kao ovaj džem od jagode sa bosiljkom. Džem od jagode. To je bila ljubav na prvi pogled, razumeš. Aha, dobro. I ti uspada mi zatvoriš to mesto. Boga mi, ja mislim da je zatvoreno, skoro pa zatvoreno. Skoro pa da, samo to, sa jedne strane. Evo i sa jedne i sa druge strane. I jel hoćeš da ga baš termički obradimo ili će ostati ovako pomalo... živkasto unutra, kako to sve ide? File i treba da bude malo živkasto, on zapravo treba da bude malo rozikasto boje, što bih se rekla. Zato je najbolje staviti ga u rernu. Znači, kad ga zatvoriš, a to bi prilike bilo sad, stavljamo u rernu na neki desetak minuta još i to je to. Mi ćemo ga završiti na tiganju, a za to vreme predlažem da pogledamo i rubriku Da li ste znali za danas. Evo, dok ste gledali, da li ste znali rubriku, mi smo isekli naš svinjski file onako na parčiće, da ga još malko dopečemo. U principu, ovo ste mogli odmah da uradite, da isečete file na praktično ove okruglice, kako bih rekao. I sad je vreme, u stvari, evo, Tanja, ja ću ti dodati, u stvari, prepečenu ćabatu, a sad je vreme, u stvari, da ovaj svinjski file isečemo na rezance, jel tako? Znači, sve ovo što ste uradili, radimo na, recimo, tri trake. Jel tako? Tako, baš tako. Jel mažemo ćabatu sa nečim ili... Tako, ćabate ide ovo što smo spripremili, znači kajmak sa uljem od tartufa. Dobro. Jedeš.
I odakle ti ideja za ovo jelo? Pa nekako sam ga izmislila, znaš. Sama si izmislila ovo jelo? Pa jesam, da. Negde probaš ovo, negde probaš ono i onda nekako dođeš na ideju kako bi ti to mogo sve da iskombinuješ i kombinuješ u jedno svoje jelo. I recimo ovo sam pravila na radionici kuvanja, ne znam da sam ti to pomenula, da radim radionici kuvanja. Ne, to mi ispričaj, da. Molim te. Pa to je onako zamišljeno kao jedan zanimljiv koncept, u smislu ne da sad kao dolaziš nešto da puku učeš kako se to, kao nešto, jel, školski kako se to radi, nego dođeš malo se opustiš, da nešto napraviš, da nešto naučiš, da nešto novo probaš. Mm-hmm. I mogu ti reći da su ljudi to baš onako lepo prihvatili. Mm-hmm. Svide im se koncept fun and dining. Evo, ja sam ti pripremio svinjski file. Pazi, samo nož, izvini, molim te. Malo sam ga... Dobro. E, i sad stavljamo samo, jel tako, svinjski file od gore. Tako je. Ovo je praktično kao jedno lepo predjelo, baš čini tako, mi se, jel baš da? Baš tako, dobar start, što bi ja rekla. Reci mi, jel to meso koje je sada rumeno unutra, to smo dobro ispekli i to tako treba da izgleda, jel sad tako? Sve zavisi kako ko voli, na primjer, ja više preferiram da bude malo, recimo kao što je, da, to stavi. Mora da bude rozikasto, ne znam, da bi bilo sočno, ali ove... Jel ti vruće malo, Tanja? Ne, ja inače sve radim ovako, vidiš prstima. Stvarno? Da, tako mi pa prstima lakše. Je najbolje i najlakše. Jeste. I naj... Najinteresantnije. Interesantnije. A htjela sam da ti kažem vezano za taj fine dining što si me pitao. U principu, to je samo da se prikaže ljudima kako to mislim da taj fine dining nije sad, jeste to savršeno, jel? Da se spremi, jede i proba i ostalo. Ali to svako može kući da napravi. Tako je. Nije neka... I sad stavljamo džem preko, tako jel tako? I sad ćemo malo džema da stavimo sa strane. Malo džema stavljamo. Ali to je čisto malo onako, znaš, da udaš šmek, jer... Mm-hmm. Jesi probao džem uopšte? Pa nisam probao, jedva čekam. Moraš, da, zaista je božanstvo. Ja nekako volim tu, pošto sam naravno iz Vojvodine, pa volim tu kombinaciju slanog i slatkog, a generalno znaš da Mađari imaju tu varijantu slatkog sa slanim. Meni to nije strano i ja to volim. Neki ljudi ne vole, ali ja mislim da u životu, apsolutno što se tiče gastronomije, treba sve probati, pa izgraditi negde svoj ukus. To je moj deviz, isto moj životni moto. Apsolutno. I sad stavljamo preko? Mikrobilje. Mikrobilje, šta je u pitanju sada trenutno? Ovo je slačica. Slačica. Ovo je slačica. Dobro. E, vidi kako to lepo izgleda. O mikrobilju, to ne moram ništa da ti pričam, to je već manje više, ja se nadam, u zemlji Srbiji čak poznato. Ovo je crveni kupus. Vidiš kakav je on onako rozikas. Prelep. Ali to je stvarno samo, eto, da se da ono što se kaže final touch, ništa drugo. Da, da, da. A ima mali ukus onako, da, kako da ne, šmek, znaš, kako da ne, naravno. Dekorativna nije samo varijanta, da. A da od zdravstven, mislim da ne pričamo koliko je zdravo, jel? Vitamina, minerala, minerala i to, znači to definitivno mnogo više ima nego plot. Pa pogledajte ovo kako je Tanja napravila svinjske file na potpuno drugačiji My Tasty Pot način. Svaka čast, idemo na treći recept. E, treći recept je vrlo jednostavan, to je salata od tikvica, ali svežih tikvica, ono kao raw salad, što bi se rekao, raw food. Tako da, evo, pokazat ćemo za 5 minuta kako mogu da napravim zdravu salatu. 5 minuta zdrava salata, namirnice sada. Sveža salata sa tikvicama i zatar začinom. Ne znam da li ste znali šta je zatar začina, ali zato je tu Tanja My Tasty Pot da objasni tajnu ovog indijskog začina. Pa ovako, prvo ja, vidiš, meni je nekako rečeno da je to više za Bliskog istoka ovaj začin. A jeste, pardon, Bliski istok, da, jeste. Da, nema veze. Ne, kažem ti, ja sam se prvi put susrela, pa sad već ima nekoliko godina, kako mi je prijateljica donela iz Amerike. Aha. I odala mi tajnu kako da napravim ovu sjajnu salatu. Jer do tad nisam bila baš neki, ono, kako bi ti rekla, nisam se usuđivala baš tako neke sveže stvari, da, naravno, tikvica mi je bilo ono kao dalje moguće. Kad sam to probala, bila sam oduševljena, mogu ti reći. Tako da, taj zatar zapravo daje super šmek. A zatar u sebi ima limunsku travu, ima sumak, ima, kao što vidiš ovdje, ima malo i susama, morski soli, svašta nešto ima to. I on se praktično koristi samo u salatama, koristi se u lakim jelima, koristi se i za ribu ponekada. Tako. I vrlo je lak i vrlo je aromatičan i zanimljiv začin. Baš tako. Blisko istočni, naravno. Hoćeš ja da ti pomognem sad ja malo da vidim kako to radi. Znači, ovo radite sa ovim takozvanim pilerom. Jeste, vidiš, ja imam taj specifični, koji možeš i da praviš i ružicu. Ubaci se šargarepa unutra, pa je samo kao zarezač. Kao neki rezač, jeste, ja što bih rekla, da. Ja mislim da je ovo sasvim dovoljno, jel da? Tako je, pošto ste dao si mi vidiš jedan malo veći onako. Jest. Malo veću tikvicu, tako da u principu ide to.
I ovo je sasvim bezbedno koristiti svežu tikvicu, može normalno da se jede. Kako da ne, kako da ne. Evo vidi što ćemo. Jedna super zdrava varijanta sa svega par namirnica. Nemojte da se plašite, zatar možete da nađete u radnjama. O, da. U svim spice tim začinskim šopovima ili u većim supermarketima zatar se sada prodaje u Srbiji. Prosto sve ono što koristimo u emisiji Mr. Kitchen zaista možete da nađete u Srbiji. To je poenta. A i u okruženju, naravno. Jeste, zaista se u Srbiji može da se nađe. Ne morate više raditi ni u Ameriku, niti bilo gde da biste... Tako je. Nekad je to bilo, ja molim te, donesi mi začin odavde i odande. Sada je zaista sve dostupno. I zbog toga i pravimo jela koja su malo drugačija i ovako sa ovim zatarom vrlo zanimljiva. I da prikažeš ljudima zapravo šta mogu sve sa tim začinima. Znaš, eto recimo možda tu kulturu nemamo kad vidiš neki začin kao šta bi mogo od njega da napravi. E pa tu smo negde mi food blogeri da im prikažemo prvo to. Ali ti voliš domaću hranu, voliš ono što je domaćinsko i voliš zdravu hranu i voliš pravu hranu. Je li tako? Baš tako. To je ono što ti potenciraš na svom blogu. Baš tako. Baš stavljamo tako. Zatar, je li tako? Hoću da mi dodaš, molim ti, maslinu ulje, sko, biber, zatar. Evo, možda to ćemo mi sve da radimo sinhronizom. Mislim da je tako, dovoljno. Super. To je sasvim dosta dovoljno. Zatara, znači, jer ovo mu daje taj baš šmek. Tako. Lepo, lepo. I sad stavljamo soli. Ja sam tu, pravo da ti kažem, slab, uvek ne dosolim. Je li tako? Pa, morska soja je malo drugačija, znaš, s njom. Da. Ne možeš nikad da pretraš, što bih ja rekla. Da, i malo bibera, a sad ću da otvorim i ovaj parmezan. Iz Lidla, naravno. Tako, naravno, kako drugačije. Pa sve iz Lidla, pa normalno. Kako drugačije. Jer je Lidl najbolji. E, stavljam ovde, je li tako? Tako je. Parmezan, super, to bi bilo to. E, to bi bilo to. I onda ćemo kasnije ukrasiti samo i ovim... E, donela sam i jestivo cveće, dekorativno cveće, da to čisto malo, eto, izgleda lepše. E, ali to ćemo kasnije lepo da dekorišemo, da to sve lepo izgleda. A ja sad predlažem da završavamo i u stvari naše prvo jelo, koje smo stavili u rernu. Ja mislim da je već gotovo. Sad ćemo da bi... Uf, kako ne, kako ne, vidi ružicu. Pa pogledaj kako izgleda. Ovo je fenomenalno. Sorry, možemo i ovde da stavimo. Evo, pogledajte, ljudi, kako je ovo super. Sad je samo ostalo u principu da pomešamo sve ove sastojke za preliv. Je li tako? Šta imamo ovde? Imamo ala kajmak, imamo šećer u prahu, imamo cimet, mleko. Koliko stavljamo šećera u prahu? Pa to je opet, znaš, stvar ukusa. Stvar ukusa, ali recimo... 3-4. Pazi, to je ipak, znaš, nije toliko slatko kajmak. Aha, onda moramo da malo jače. Onda cimet možemo sve. Zatim onda ovdje imamo mleko. Malo mleka da sve to umešamo. Istopljeni puter. Puter istopljeni. I vanila. I vanila. Da, i kako miriše lepo. U, kako miriše, ljudi moji. To se pomešaš. Sve se to pomeša i stavi se preko, u stvari, ove ružice. Ove tople ružice, tako je. Mi smo praktično uradili sva tri recepta koja smo planirali i to za vrlo kratko i brzo, brzo, brzo i efikasno. Baš tako. E, ovo ja sad neću stavljati, to ćeš ti najbolje, ali nakon što pogledamo i rubriku Save dana, može? Može. Može, gledamo Save dana. Verovatno ste čuli da je izuzetno korisno da popijete jednu ili dve šolje kafe, međutim, budite pažljivi sa unosom kofeina u organizam. Kofeina ima zaista svuda, u crnom čaju, u zelenom čaju, pa čak i u tamnim gaziranim napicima, kao i u energetskim pićima. Neću prosek. Hoću izvanrednu jednostavnost, kaže Tanja Miletić, blog My Tasty Pot. To je misao koja te vodi kroz život. Pa baš tako. To je ti ono kao što brže, što jednostavnije, a što ukusnije. Jeste, i upravo to dokazuju naša jela. Mi smo napravili ovo za zaista kratko vreme, a u principu, evo, vidi kako izgleda zaista sjajno. Šta smo pripremali danas, da ponovimo? Spremali smo salatu od svežih tikvica, spremali smo svinjski file na kajmaku sa uljima tartufa i džemom od jagode i bosiljka i spremali smo rolnice sa cimetom. Dobro, i rekla si mi da te ne pitam jedno pitanje, a to je za porodicu, a to je šta u stvari tvoja porodica jede, je li jede uopšte od ovih stvari nešto? E ovako, ovo bi jelo moje najmlađe dete, ove dve stvari bi jeli, starija čerka i suprug, da. Ali dobro, drago mi je, mislim, meni je nevjerovatno da ove stvari prosto moraju da se jedu i moraju da se probaju zato što su zaista fantastične, kao što je bila i moja današnja gošća. Hvala ti puno. Tanja, hvala tebi, divna si bila, nadam se da se vidimo još neki put. Hvala ti na pozivu, ja ću vrlo rado doći.
ako me pozoveš. Uvek. Hvala puno, a mi se vidimo i sutra u emisiji Mr. Kitchen. Ruska gastronomija je zaista nama na ovim podnebljima, rekao bih, malo poznata. Iako koristimo veoma slične namirnice i veoma sličnu obradu namirnica, jela su nam prosto nepoznata. Zato sam ja odlučio danas da u potpunosti posvetim emisiju ruskoj gastronomiji, muravejnik, rasoljnik, pozarski i sirniki. Tri jela koja su zaista specifična za rusku gastronomiju.